Dobro veče. Tema koju smo najavili za večeras je glasila kakva nas jesen čeka. I zvuči dosta, pa da, baš to što ste pomislili, ali hajde ga stavimo u stvarnost, hajde da vidimo šta je vaš utisak, šta vas brine oko te jeseni, da li vas više brine, kakve će mere doneti vlada na temu zamrzavanja plate i penzija, ili vas više brine kakvi su bili rezultati danas u Zemunu i šta to znači za naredni period, hoće li biti dekonstrukcije vlade ili će biti izbora, šta je od svega toga tema za vas večeras, a šta je za večerašnje goste, večeras emisije Utisak nedelje. Dragan Šutanovac, dobroveče. Dobroveče. I sad imamo onaj loš početak, bivši, i sad će sve to pretkočeno, svi znaju to šta... Pa nije loš, zašto? 5,5 godina ministar odbrane u Evropi, sve ministra gonula iz Turske i Daraboš iz Austrije, niko nije bio toliko dugo ministar odbrane. Otišao sa funkcije sa 44 godine, najmlađi ministar odbrane u Evropi u tom momentu i NATO. Sve to u redu. Bivši potpredsjednik stranke. Bivši potpredsjednik stranke, da. Tadašnji narodni poslanik i kandidat za predsjednika gradskog odbora Demokratske stranke. Milan Nikolić, dobroveče. Dobroveče. I vas dugo nismo videli. U jednom trenutku se činilo kao stalno je Milan Nikolić, pa ja sam nešto prebrala, na primjer, jedno 4 meseca da vas nije nigde bilo. A i sad vas predstavljam kao sociologa i političkog analitičara, a preskačem onu centar za istraživanje političke alternative. Jes, to više ne postoji. Je bio neki razlog što vas nema ili je to čista slučajnost? Pravo da vam kažem, ne znam, ali meni je jako prijelo da se manje vidim. Tako da, osim evo ovako kod vas i sličnih, značajnijih, da kažem, emisija, nerado se baš i pojavljujem u medijima. Mislim da je to bilo nas i previše analitičara, a dolaze ozbiljno vremena pa treba sačuvati malo i kredita. Ozbiljno vremena u smislu? Pa evo, nadam se da ćemo dobiti datum, to je započinjenje pregovora sa Evropskom unijom. Posle očekujem da negde na jesen zimu bude izbora. A onda nas čeka još jedan težak period pre nego što počne iz Evropske unije, iz IPA i drugih fonda stiže neki novac, negde polovinom 2014. Znači, važno je bilo da počnemo pregovore, da uđemo kao budžetska linija u ovaj budžet od 2014. do 2020. 2021. E sad, dok stigne novac, vi će tu taj sveži kapital, opet zavisi od nas koliko će toga biti, koliko imamo kvalitetnih programa. Videli smo se, recimo, Bugari i Rumunije relativno malo toga iskoristili, ja se nadam da ćemo mi biti pametniji. E sad, dok ne dođe taj novac, bit će jedan veoma težak period, vidjet ćemo čime će on biti ispunjen. U svakom slučaju, partija koju predstavlja gospodin ovdje levo od mene, je dobitnik ovih, bit će verovatno dobitnik ovih izbora. Moguće da će biti preko 50%. Ali onda... Stanite malo da ja ne bi se tekla lako noć, pošto ne znamo čemu ćemo do kraja, narednih 2 sata. Dakle, Nebojša Stefanović, dobroveče. Prvi put u emisiji Utisak nedelje, predsjednik Skupštine Srbije i potpredsjednik Srpske napredne stranke. Prvo pitanje koje, evo ja sam pomenula na početku šta vas više interesuje, Zemun ili dogovor koalicije, hoće li biti zamrzavanje plate ili ne, ali ja sad nekako sama presuđujem, pa vas pitam, verujući da vi imate te podatke, dakle, kakvi su rezultati u Zemunu? Pa naravno, nema još uvek konačne, ali mogu da kažem da sam veoma zadovoljan i veoma srećan, što mogu da kažem da su naši izborni rezultati danas u Zemunu takvi da će Srpska napredna stranka imati preko 50% glasova, dakle, osvojenih novih izborima i to pokazuje potvrdu politike koju je vodila stranka, ali i puno toga još dobrog što su, da kažem, naši funkcioneri u Zemunu uradili u prethodne 4 godine. Mislim da je to veoma važno da se istakne, jer, da kažem, pored toga što je ovo zaista
nešto što su građani prepoznali u Srpskoj naprednoj stranci i pokazali zaista da veruju i Aleksandru Vučiću i stranci, da su rekli i dali jednu dobru prelaznu ocenu i to je jedno veoma ozbiljno. Mislim da ovako dobar rezultat nije postignut dugo vremena u Zemunu. Šta je posljednje što vi imate? Dakle, jasno mi je svima da nema konačnika, ali posljednje rezultati su bili, znači da imamo oko 55%. 55%. I sad kad kažete su to rezultati poverenja Aleksandru Vučiću i stranci, šta je u stvari, mislite, je li to bilo glasanje za Aleksandra Vučića ili za stranku? Nikada to nije, jedno glasanje ne može da se prosto klasifikuje da kažete to je bilo glasanje za to i to. Ali ono što je veoma važno, to stoji kao činjenica da Aleksandar Vučić kao predsednik naše stranke radi jedan veliki važan posao u državi, borbi protiv korupcije i kriminala, i da su ljudi to prepoznali kao veoma važnu stvar i za dolazak investitora i za stabilizaciju zemlje i za na kraju kraja prekidanje veoma loše prakse u zemlji koja nas je vodila. Ali isto tako i za izgradnju obale utvrde u Zemunu i za izgradnju mnogo puteva i spajanje sa Starom Pazovom i dovođenje investitora za puno dobrih stvari koje su urađene u opštini Zemun. Dakle, mislim da je to jedna sveobuhvatna podrška politici koju naša stranka vodi. Šta je Demokratska stranka? Pa Demokratska stranka je prošla dosta loše nego prethodni put. Ovog puta, prema onim informacijama poslije koje sam imao, oko 10% ili nešto ispod toga. Sačekat ćemo kraj, dakle ne bih licitirao sa brojem jer nismo imali još sva obrađena na biračko mjesto. Dakle, značajno lošije nego recimo 29% je bilo pre 4 godine, ali nešto manje od 10%. Ne delim zadovoljstvo svakako, kao što ima kolega Stefanović. Uredno čestitam rezultatu i mislim da je zaista iznenađujući. Ono što je važno reći to je da je objektivno Zemunski odbor Srpske napredne stranke najjači odbor u Srbiji i ono što je Vračar za nas, za njih je Zemun. Očekivala se ta pobjeda Srpske napredne stranke, a analizirat ćemo, zaista ne znamo u trenutku koliki je procenat dobila Demokratska stranka i zbog čega je toliki procenat. Svakako da ovaj talas koji trenutno ima Srpska napredna stranka je utemeljen, pa moram da kažem, više u virtualnoj stvarnosti nego u zaista ozbiljnim rezultatima. Nisam primetio ti investitori koje je kolega Stefanović pomenuo da su došli u našu zemlju, niti primećujem da je bolji život u Zemunu nego što je bio, i ne samo u Zemunu nego u cijeloj zemlji. Ali valjda postoji ta neka ljubav, pre svega i medija u dobroj meri. Znači postoji ta neki medeni mesec koji traje malo duže nego uobičajeno, a građani su željni izgleda neke pravde koje se sprovodi na neki način koji njima odgovara u ovom trenutku, ali mislim da je to daleko od nekih ozbiljnih rezultata koji treba da nam garantuju da će ta jesen koju ste pominjali biti dobra i kvalitetna. Milan, šta je vaš utisak? Dakle, čini se da ovo nije iznenađenje ni za koga. Dakle, da smo nekako svi znali da će Srpska napredna stranka dobiti ogroman broj glasova. Pa jasno. Prvo, istina je da su svi lokalni izbori specifični. Mislim, lokalne sredine su specifične. Tu možete da imate dobre ljude iz jedne stranke ili loši iz druge itd. Ali ovo su prvi izbori posle godinu dana i oni su pokazali, indicije su znači tu, znaci su tu, ne mora da bude isto tako na republičkom nivou, ali su neki trendovi tu, znači to je nešto što se očekivalo, naime rast SNS-a i pad Demokratske stranke. Vidjet ćemo kako će dalje ići. Ako se dobije ovaj datum, znači početak pregovora, negde pretpostavljam da bi to moglo biti realno u junu ili možda tokom ovog leta, onda će to biti još jedan dodatni zamajac za SNS. Tako da ja mislim da je sa stanovišta političke taktike i strategije za njih najpometnije da na jesen i u zimu idu na izbore. Ajmo da stanemo ovde, idemo na pauzu, pa onda nastavimo dalje da vidimo dakle ovo o čemu Milan Nikolić govori već drugi put u poslednjih 6 minuta. Da li ovo što se desilo u Zemunu otvara put ka izborima? Vidimo se jako brzo. E pa, da uzmemo da ovo što ste rekli kao rezultate koje vi za sada imate, do sad se nije pokazalo da je moguće da bude neki veliki preokret,
Dakle, činjenica je da je Srpska napredna stranka uzela više od 50%. Svakako. To je svakako. Ono što ste vi najavljivali proteklih nedelja, da ukoliko Srpska napredna stranka uzme 40 ili 50%, to su bila vaše očekivanja, dakle niste išli ni ovako visoko i govorite između 40 i 50, da će to biti dobar razlog da rušite beogradsku vlast i da ona od tog trenutka više nema legitimitet. Evo vas večeras u toj prici da to izvanično izgovorite. Pa ja nikad ne volim da kažem da mi rušimo bilo što. Vi znate kada se postavlja pitanje u politici da li neko nešto im na nešto ima pravo, uvijek se postavlja pitanje legitimiteta. Legitimitet je nešto što vam određuje da li vi zaista imate pravo da vodite jedan grad, jednu opštinu, jednu zemlju ili bilo šta slično. I svakako da je i rezultat u Zemunu pokazuje smanjenu legitimitet Demokratske stranke da obavlja vlast u Beogradu. Naravno, vlast se menja ili ako imate većinu u Skupštini grada, meni nije sramota, kažem, mi trenutno nemamo većinu u Skupštini grada, ili imate nove izbore, ako se steknu zakonski uslovi za obavljanje novih izbora, pa na tim izborima pobedite ili formirate koaliciju. U prošlim izborima niko formalno, mislim, Demokratska stranka imala najviše glasova, ali nije ni ona imala sama mogućnost da formira vlast, sklopila koaliciju. Ta koalicija trenutno postoji u Beogradu. Mi smo bili koncentrisani u ovih nekoliko meseci kao Srpska napredna stranka na dostizanje nekih drugih standarda u društvu i pokušavali da kažem da prevaziđemo probleme koje imamo i u ekonomiji, ali i naravno vezane za Evropsku uniju. I to dostizanje datuma 28. je važno za građane Srbije iz mnogo razloga. I iz onog zbog čega je gospodin Nikolić i svega ostalog, ali da kažem, nije nam bio fokus grad, znači nismo, mi smo i dalje, da kažem, sve ono što smo govorili stoji, ništa nismo promenili, ne mislimo da je gradska vlast dobra, samo se time nismo bavili na način da nam to bude prioritet. Jednostavno to nismo radili. Dakle, ako konkretno pitanje glasi da li od sutra razmišljate o tome da raspisujete izbore za Beograd, ne postoje, ne možemo, ne postoje zakonski uslovi za to i mi nikad ne bismo to radili protivzakonito, ali je moment da se isto tako ukaže na situaciju. Postoji politička volja. Imaćemo ove godine izbore u Voždovcu. To su još jedni izbori u gradu Beogradu, u jednoj velikoj opštini. Obe ove opštine imaju u zbiru preko 400.000 stanovnika. I to će biti odlični pokazatelj. Imaju i centralno-gradski deo, i urbani, i suburbani, i ruralni. Pokazat će se i dobro će oslikavati raspoloženje u velikom delu Beograda. Mislim da je to nešto nad čim bi trebalo da se zamisli Demokratska stranka. Znate, ja nikad ne bih volio da vršim vlast tamo gde nema legitimitet, gde građani u stvari to ne žele. I to je za njih dobro pitanje. A da vas pitam samo još jednu stvar, budući da iz svih, evo, niko se zaista od nas večerasa, verujem, i niko od gledalaca nije iznenadio ovim rezultatima previše. Možda neko mislio nećete baš preko 50 ili tako dalje, ali da ćete uzeti većinu, svi su to znali. Zašto je bilo potrebno, ako ste bili svesni svoje većine, zašto su bile potrebne te razne sporedne artiljerije i šta je vaš utisak kad danas na dan izbora u Zemunu kupite novine i na naslovnoj strani čitate da je Dragan Đilas u petak podigao 4 miliona evra u gotovini iz određene banke? Ili imate problem sa tim, ili imate potrebu da i vama malo neprijatno i biste voljeli da vam ti mediji ne pomažu na taj način? Da vam kažem, ja ne radim ni u tim medijima, ni u banci. Jasno mi je to. I što se mene tiče, ako to nije tačno, znači ja mislim da taj medij treba za to da odgovara, i to mislim najozbiljnije, to je potpuno čisto, ako je to tačno, onda treba da odgovara gospodin Đilas zbog obmanjivanja javnosti. I tu treba da se prekine. Dakle, to je priča koja mora tu da se završi. Jednostavno, slušao sam i čitao ko je sve otac Aleksandra Vučića, pa sam čitao i o sebi, i o Tomislavu Nikoliću, u svim tim medijima, i tada niko nije reagao. Niti se ko pobunio, niti je rekao to je ovakva ili onakva kampanja. Jednostavno, u javnom životu mislim da treba da odgovaraju pred nadležnim državnim organima. Ako mislite da nešto nije u redu, pišete sudu i tražite svoje zakonska prava. Naravno, mi nismo tražili ni od koga nikakvu pomoć.
mislim, izborni rezultat pokazuje da nam nikakva pomoć i ne treba. Zato sam vas ovaj pitala, da li mi nije jasno čemu je ta medijska podrška, čemu služi. Niti tražimo pomoć u tom smislu, a definitivno se ne može reći da je bilo ko od nas vlasnik nekog od tih medija. Jednostavno to ne može da se kaže. Tako da, što se tiče Srpske napredne stranke, ja hoću samo da čestitam svim ovim ljudima koji su učestvovali u kampanji, da se zahvalim građanima Zemona zato što su tako snažno podržali ovaj program i da kažem da mi nastavljamo sa radom. A čekajte, koliko snažno su podržali, mislim, ne su mi zaista, evo, i sa ove strane sve čestitke, stvarno ste uradili veliku stvar, ali koliko sam razumela, nešto je izašlo u 30% građana. 40%, ne znam. Nisu baš nešto snažno, tako da za čestitku izašlo. Pa da vam kažem, nije to u Beogradu stvar koja je bila nepoznata i ranije. Dakle, građani Beograda nikad nisu izlazili nešto u posljednjih 10 godina 70-80%. Ali da je bila i veća izlaznost, naša prednost bi bila veća. Ne sumnjam, nego samo kad kažete čestito na tako snažnoj podršci, nije baš bila snažna. 40%, ali 40% u jednoj opštini, u jednom danu, za samo lokalni izbor, a da su vam recimo u danu kad ste imali i predsjedničke, i parlamentarne, i gradske, i opštinske, da ta razlika, da je to bilo nešto između 50-55%, je drastična razlika. Ovo je jedna opština u kojoj ste faktički bez ogromne kampanje svakoga dana mogli da motivišete toliko ljudi. Garantujem da ima građana Zemuna koji vjerojatno nisu ni znali da su danas lokalni izbori. Naprosto motivisati ljudi da izađu samo za jedne lokalne izbore nije ni tako lako. Međutim, naravno, mislim da su građani Zemuna više nego dvome dvosti. Dakle, ako je pitanje bilo centralno ove emisije, kako nas jesen čeka, da li nas čeka, dakle, vi ste protiv tog termina rušenje, nego da li nas ne čekaju izbori u Beogradu, vaš odgovor je... Ostaje da se vidi. Ostaje da se vidi. Prvo želim da kažem što vezano za legitimitet. Znači, koliko analiziramo legitimitet danas gradske vlade koje... Među ostalog, da se stranka prošle godine dobila 36%, onda se postavlja pitanje legitimiteta republičke vlade, jer su koalicijni partneri SNS-a u republičkoj vladi od Kosjerića do današnjih izbora praktično postali nevidljivi. U Kosjeriću čak u zbiru su imali ispod 10%, ako se ne varam, što dovodi do pitanja onda da li treba da bude republičkih izbora, mislim, ako već pričamo... Ali vlada u zbiru ima preko 50. Pa, ipak je vlada da u zbiru ima, ali znači imate situaciju da vaši koalicijni partneri nemaju kapacitet, a vode ozbiljna ministarstva, a nemaju kapacitet, građani nisu glasali za njih. Znači, to je činjenica. S druge strane, pomenuli ste malo pre temu da li je kriv mediji, da li je kriv, mislim, prvo, danas je demantovana ta informacija da je neko podigao 4 miliona. A mislim da bi pre svega banka trebala da odgovara ukoliko bi to bila istina. Znači, to je nešto što postoji zakon o zaštiti tajnih podataka, ličnih podataka i mislim da je to nešto što je zabranjeno bilo gde u svetu da se tako nešto pojavi u javnosti, ako je istina. Ovo radi se o spinu, očigledno. I verovatno je tema bila da se pomogne ili da se uruši Demokratska stranka. Sad to da analiziramo večeras nije jednostavno ni lako, ali kako god nije da kažem dobro. Inače, da se budemo iskreni, znači 40% izlaznost je mala izlaznost. Kogod je ovih dana bio u Zemunu, a bio sam lično, kad prođete pre, znači nakon starog siva, kad prođete, odmah vidite plakate, teško da neko mogu da mimoiđe na jednoj banderi da postoji i da bandera nije isplakatirana. 40% od toga uzmete 50%, to izađe nekih ukupno 20% birača i sve to skupa što kažete nije neka jaka podrška, ali to nije tema samo za Srpsku naprednu stranku, već mislim da je tema za jedno opšte stanje u kome se nalazi naše društvo i država, naše društvo i država i koje je jako teško i turobno i građani ipak očekuju rešenja koje donose bolji život pre svega, a ne pitanja lokalne samouprave. A šta je tvoj utisak? Da li nam jesen donosi, Milan je već nekoliko puta i bez direktnog pitanja rekao da jesen donosi parlamentarne izbore. Da li nam jesen donosi parlamentarne izbore i da li bismo mogli da tretiramo da će ovo biti Kosjerić, pa pre toga Kovin, pa pre toga Srbobran, pa sada Zemun, da li će to biti taj obrazac kako će proći parlamentarne? Da vam kažem, to najmanje zavisi se trenutno od Demokratske stranke. Mi smo u parlamentu Srbije opoziciona stranka i nama svakako izbori odgovaraju. I sa svom svešću o ovoj konstelaciji rezultata? Pa naravno, sa svom svešću, rekao sam malo pre, znači nije jedini protivnik Srpska napredna stranka u toj situaciji.
Demokratska stranka želi da bude lider ili u opoziciji ili na vlasti i podrazumeva se da želimo izbore kao što su želeli oni, kao što u svugu svetu želi opozicija, s tim što ja mislim da moje mišljenje da će jako teško doći do izbora i rezultati ekonomske koji su pokazati u ovom trenutku su takvi da teško će neko imati hrabrost da svjesni ubeđuje građane da je važna samo borba protiv korupcije i kriminala u situaciji u kojoj su plate već sada manje za nekih 7%, a penzije za nekih 5%, u kojoj kupovna moć manja za skoro 5%, u kojoj je u martu mesecu nekih 20% manja potrošnja na malo u Srbiji nego što je bila, a posebno u situaciji ovih novih poreskih zakona koji će, između ostalog, i u tom Zemunu onemogućiti jedno 20% transfera koji je dobio po osnovu poreza na plate i da će imati mnogo manji budžet sve lokalne samouprave, uključujući naš i taj Zemun, gde su ljudi, sada kažem, sami odgovorni za rukovođenje u naredne 4 godine. S druge strane, nisam malo pre rekao, izbori se odigravaju na 4 godine i to je nešto što je sasvim normalno. Legitimitet koji se proverava kroz neke lokalne izbore pojedinačni je potpuno apsurdan, nigde u svetu se to ne radi. Znači, može da Angela Merkel rukovodi Nemačkom i da izgubi neku provinciju i to nije sporno, ali ona je i dalje kancelar i njen mandat je 4 godine, tako da sve te stvari se u politici, da kažem, okrenu. Mislim da u ovih godinu dana Srpska napredna stranka je napravila, kažem, talas jedan i očigledno ima podršku koja po meni prevazilazi kvalitet koji oni nude, ali trenutno je tako. Ali bez obzira na to, s jeseni, ostalo mi, oni sami kažu da je neophodna rekonstrukcija vlade, jer su i oni sami nezadovoljni funkcionisanjem vlade, a danas smo imali priliku da čujemo da je održan sastanak državnog vrha vezan za ekonomiju, što je posledica sednice koju smo imali pre neki dan u parlamentu Srbije, koja je inicirala Demokratska stranka da se razgovara konačno o ekonomiji, jer na kraju dana sve ovo se što kažu ne maže na hleba ukoliko hleba nema. Hajmo da ostavimo dobro. Hajmo da ostavimo pre nego što odemo na konstrukciju, hajmo da ostavimo na izborima. Dakle, vaš utisak je da je dobra ideja da naprednjaci raspišu izbore na jesen. Pa ja sam politički analitičar, nisam ni za jednu ni za drugu stranu, a gledam šta je najracionalnije za vladeću koaliciju. Ali da li se ovaj rezultat, da li je to logika da se ovaj rezultat koji smo videli sada na ovim malim lokalnim izborima, za koje možemo da govorimo da su nebitni, da li je to ono što bi i sve opozicijne stranke koje se zalažu za izbore morale da ukalkulišu, da kažu pa to je to? Ne moraju, zato što su lokalni izbori uvek specifični, ali to jeste indikativno, znači nije vezano kauzalno, ali jeste indikativno, može da psihološki znači kod birača osjećaj da znaju ko je pobednik i imate 1% birača koji uvek idu sa onim za koga očekuje da pobedi, to je taj psihološki element. Ja prosto kažem da bi bilo racionalno za vladajuću koaliciju da u datim okolnostima, posebno ako se dobije datum što se može desiti u junu, možda i tokom leta, da onda što pre inkasira to, kako se kaže, ili naplati to na izborima i da stekne jedan novi politički legitimitet na taj način. To bi bilo prosto pametno, da li će se to desiti ili ne, vidjet ćemo. Ima tu i raznih drugih elemenata u igri za koje ne možemo da kažemo da su da političi uvijek donose racionalne izbore. Ali evo, čitali smo juče ili prekjuče intervju sa jednim od koalicijnih partnera, sa Rasimom Ljajićem, koji kaže da on misli, dakle on ništa ne tvrdi, on nekako razgovara kao i svi mi, tako da čini se da nema informacije iz prve ruke, a on kaže da misli ako se dobije datum, onda je izvesnija rekonstrukcija, a ako se ne dobije datum, onda su izvesni izbori. Ne znam na kojoj logici to počiva. Meni je to ne bi bilo razumljivo. Ja ne vidim razloga da se tako razmišlja, ali možda on, gospodin Ljajić, zna nešto što ja ne znam. U svakom slučaju, ima tu više elemenata koje treba uzeti u obzir. Borba protiv kriminala i korupcije je najuspešnija strategija ove koalicije na vlasti, ona je donela najviše glasova i sav ovaj rast manje više je na tome baziran. Ako se s tim nastavi, a znamo svi da bar u tajkunima i oni koji su se ogrešili u zakon na ovaj onaj način i organizovanom kriminalu ne oskudevamo, na tome još jedno vreme može da se
diže rejting partije. Međutim, i tu ima svoje ograničenje. Ograničenje su stanje ekonomije i socijale. Na kraju krajeva će birači reći, pa dobro, lepo što ih hapsite, ali to se ne jede. Dajte nam nešto drugo. Dajte nam zapošljavanje, dajte nam podizanje životnog standarda. To može da se desi samo kad uđemo u budžet Evropske unije i neki sveži novac tamo polovinom 2014. stigne, tek tada. Šta vi kažete, dakle, izbori u odnosu na datum? Meni je bilo interesantno i ovo što kaže gospodin Šutanovac, pošto realno gledano Demokratska stranka ovu zemlju vodila više od 10 godina. I rezultat jedne teške, teške ekonomske situacije u zemlji, ne može niko da kaže, bar niko ozbiljno ne veruje da je to rezultat posljednjih 10 mjeseci rada ove vlade. Dakle, ja ne kažem da je situacija dobra. Situacija je teška, ekonomski komplikovana, postoje mnoge stvari koje nam ne idu na ruku, ali postoje mnoge stvari koje vlada čini i za koje se borimo da građanima bude bolje. 10 godina je zemlja dovođena u takvu situaciju koja je kulminirala, da kažemo, prethodnu godinu, 2012. godinu, kada je inflatorni udar bio ogrom. Poskupljenja svega što možete da se setite, novac je trošen besmislen. Nažalost, i u lokalnim samoupravama smo imali situaciju da je novac trošen na takav način da se, osim onog asfaltiranja pred izbore, niko živ nije, ne može se sjeći od na što je potrošen. Bilo je 11 milijardi dinara depozita u bankama od strane novca koje su uročavale lokalne samouprave, bez ideje gdje da ga plasiraju. Imali smo ogromne probleme i teškoće. Imali smo privatizacije o kojima možemo da razgovaramo kako je bilo moguće da se toliko firme uništi u propast. Pa nije u doba ove vlade otpušteno stotine i stotine hiljada radnika, nego u doba onih prethodnih vlada. Ali smo mi rekli i u tom trenutku, kada je Srpska napredna stranka ušla u vlast, mi smo rekli, mi od ovog trenutka također preuzmemo odgovornost. Znači, mi od te odgovornosti ne bežimo, i to je činjenica. I danas smo isto razgovarali o tome šta su mere. Nismo zadovoljni svim što je postignuto, i to nije tajna. Dakle, hoćemo da meramo da se vrši rekonstrukcija i restrukturiranje javnih preduzeća. Postoje javne preduzeća koje su stalni gubitaši, koji jednostavno ne mogu da funkcionišu, pa da vidimo šta su tu teškoće i problemi. Mi smo do 1. juna 2014. godine stavili neki rok da se preduzeće koje se stečuju i koje primaju neke državne subvencije, da se vidi šta ćemo sa njima. Mislim da je taj rok predugačak i da o tome treba razgovarati, se taj rok skrati, jer mislim da Srbija tako nešto ne može da izdrži. Ali sama borba protiv korupcije, ne samo zbog borbe protiv korupcije, njen drugi aspekt, privlačenje investitora, je veoma značajan. Pored novca koji ćemo dobijati od strane Evropske unije, dakle, to su IPA fondovi, fondovi predpristupni fondovi. Koje ćete dobijati ukoliko dobijete datum? Tako je, ukoliko Srbija dobije datum. Ali čini se iz vašeg izlaganja da ste već ugradili taj datum, da nemate dileme. Ja vam kažem šta je moje mišljenje, ja sam optimista po tom pitanju, pa mogu kasnije da vam kažem zbog čega. Ali nevezano od toga, mi radimo i na privlačenju drugih investitora. Dakle, mi imamo da se ove godine otvara ambasada Ujedinjenih Arapskih Emirata koji hoće da investiraju u poljoprivredu u Vojvodini. Mi imamo danas situaciju u Vojvodini da se navodnjava 2% obradivih površina u našoj zemlji. To je katastrofalno. Ali to nije posljedica ovih 10 mjeseci, to je posljedica mnogo godina pre toga. Ali ne vredi da se kuka, nego mora da se radi. I hoćemo da radimo, primenjuju se određene mere fiskalne konsolidacije i stanje će se svakako popravljati. Ovo će, verujem, biti tema i narednih 20 minuta, ali samo želim da vas pitam ono što sam vas pitala, kako je počelo ovo sve što ste izgovarili. Dakle, da li ste razgovarali, hoće li biti izbor u oktobru? Ne, kao Srpska napredna stranka nismo vodili razgovore na našim stranačkim telima o tome, nismo pričali o izborima, zato što mislimo da zaista puno toga mora da se uradi, ali kao i uvek nismo stranka koja će po svaku cenu sedeti u foteljama. Ako mislimo da će izbori bilo šta promeniti u zemlji, razgovarat ćemo s našim partnerima o tom. Za sada ta tema postoji samo u novinama. Tako je. Izvoli. Da. Prvo, jedna velika zabluda koja se provlači, tako da je Demokratska stranka bila 10 godina na vlasti. Odlično znate da to nije tačno. Bili smo 5 i po posljednje godine na vlasti. 4 godine bili premijera, pre toga bio Vojislav Koštunica, pre toga manjinska vlada koja je podržavao SPS. Ali je predsjednik Republike bio 8 godina. Inače, direktno ili indirektno, i 8 nije 10. Mislim, znate vi to, ali postoja vlada koja... Ali pre nego što je bio predsjednik Republike, bila vlada pre toga. Znači, bila je kohabitacija. Znači, najduže na vlasti, posredno, neposredno, od 2000. godine, ako bolje analiziramo, je u stvari SPS,
koji je davao manjinsku podršku, kažem, posredno bio na vlasti, kasnije bio na vlasti, a danas u njima se ne priča kao da nisu učestvovali, isto tako i gospodinu Dinkiću. Međutim, ono što je, znači, nemilosrdne su brojke. Sad ja kao opozicionar, ranije sam to sve držao u glavi, naravno, sad ja koristim neke izveštaje koje, recimo, Fiskalni savjet kaže, pa kaže da umjesto planiranih 3,6% BDP-a će se premašiti 5,5% fiskalni deficit, se kaže da se vodi fiskalna politika dobro. U prva četiri mjeseca deficit budžeta je 78 milijardi. Projektovan na celu godinu je 122. Biće duplo veći. Biće duplo veći. S druge strane, oko nekih 30.000 ljudi je samo u nekoliko mjeseci, prvih mjeseci ove godine izgubilo posao. Oko 30.000 ljudi. Znači, ta zapošljavanja o kojima se priča naprosto ne stoje. To su ljudi koji su radili, pa su izgubili posao. Plate u martu su niže za 7,6%, niže od onih plata u martu prošle godine koje je vodila ona vlada za koju kažu da je loša. Građani su glasili za bolje, umjesto da bude bar jedno 7% više, sad je niže. Penzije su niže za 6,2%, promet u trgovini, kao što sam rekao, u martu je 18% manji nego prošle godine. Kad je 18% promet manji, onda je i PDV manji i tako dalje, znači deficit je sve veći i veći, inflacija je dalje dvocifrena 11%, a uspjeli smo da se u ovih manje od godinu dana zadužimo 4 milijarde evra, od čega smo 400 miliona vratili, 3 milijarde i 600 evra su negde, ne znam, ti putići o kojima smo pričali, da se vidi bar neki putić da je urađen za ovih godinu dana, pa da pohvalim, nemam problem da pohvalim. I s druge strane, mislim, zaista, voleo bih da se obistini sve ono što je najavljeno vezano za Emirate, čak i do polo kluba u Čačku, jer koliko sam ja imao priliku da čitam te medije, ja ne verujem da to zaista vlast forsira, ali da će on da kupi generalštab, da će da kupi u Balkanskoj ulici vojno dobro, da će da kupi u Karađorđevu zemljište, da će da kupi na Kopaoniku hotel, da će da otvori polo klub u Čačku i tako dalje. Mislim da zaista ako se budemo tome nadali, bojim se da od toga neće biti ništa, neće biti dovoljno. S druge strane, pitanje IPA fondova i pristupanja Evropskoj uniji je tema za drugu polovinu sljedeće godine. Realizacija je u prvoj polovini one tamo druge godine, a mi treba da preživimo ovu godinu. Znači, ono što su ekonomski pokazatelji za ovu godinu su katastrofalno loši i mi smo u situaciju da danas sečemo budžete svim gradovima, Beograd će imati manje oko 8 milijardi. Beograd će imati manje oko 8 milijardi da bi mogli da se isplaćaju penzije. To se nije dešavalo. Da ne govorimo o zakašnjenju sa platama i tako dalje. Znači, ekonomija u ovoj zemlji koja treba da bude glavni pokretač svega, uz sva hapšenja, da pohapsimo sve. Znači, da pohapsimo sve, ja ne mislim da će na pijaci se kupovati lakše, da će biti jeftinije, naprotiv. I to ne govorim ja, to govori, znači, Fiskalni savjet koji je dao jedan alarmantni izveštaj koji vlast ne želi da čita iz prostog razloga što ga uzima kao politički pamflet, a nije. Naprosto je jedna realno sagledavanje stvari i suština je da smo u velikom problemu. Svakako da je Nebojša Stefanović sada na redu, ali hajmo samo sad, moramo da ono što je ovde konstanta, to je da postoji taj jedan moment kad mora da se ode na pauzu. Ono što je novost, to je da Dragan Šutanović čita ovde se nekakve hartije, sa one jedne dosta grozne, one tanke folice u kojoj se to bacuje i gužva se i pada. A Nebojša Stefanović čita se, kako ste rekli da se zove to? iPad. Što vi imate? iPad. To je modernizacija. iPad protiv hartija. To ćemo sad da vidimo kako izgleda čim se vratimo sa pauze. Nebojša, dugujem vama, dakle, opa, sad smo ga malo digli na stavak, digu nam, kao mi da imamo šta se javilo. Ali, prosto da ja postavim pitanje posle ove pauze, znači ono što je, verujem, postoji jedan deo javnosti očekivao te rezultate, da čuje večeras kakvi su rezultati u Zemunu, a čini mi se da je možda veći deo građana, iako govorimo o tome da je ipak izašlo, kako vi kažete, 40%, da verujem da i tih 60% koji nisu izašli spada u one ljude koji su danas čekali da čuju šta je bilo na sastanku. Prvo, šta je rekao predsjednik Srpske napredne stranke Vučić Bama na predsjedništvu, a potom šta su se dogovorili Vučić, Dinkić i Dačić. Onda smo svi zajedno dobili vesti da se dijalog nastavlja,
I nešto što ništa nismo razumeli. A ono što ljude zanima, to je to. Hoćete li nam, kakva nas jesen čeka, hoćete li nam zamrznuti plate, hoćete li nam zamrznuti penzije, hoćete li nas otpustiti sve nas koji smo se na ovaj ili onaj način našli u javnom sektoru, hoćete li smanjiti plate svima nama, nekima u državnoj administraciji, to su stotine hiljada ljudi, vi ste toga svesniji nego ja. Dakle, šta su odgovori na to? Pa ono što je, naravno, i počeli smo tu raspravu s mojom Žutanovcija, dakle, situacija u ekonomiji nije dobra. Znači, ja ne tvrdim da je ona dobra, niti da je sjajna. To svi znam. Ja samo hoću da kažem da smo uspeli da povučemo neke konkretne mere. Meni je drago da je i Narodna banka povukla određene mere. Evropska komisija prognozira da će rast bruto društvenog proizvoda ove godine biti oko 1,7%. Inflacija prošle godine je bila oko 12,5%. Ove godine je značajno manja i došlo je do stabilizacije vrednosti dinara. Dinar u trenutku kad smo došli na vlast vredio je 117, znači za 1 euro se moglo dobiti 117 dinara, danas je to oko 110, 111. Dakle, to pokazuje da je posljedica jednog udara od prošle godine, porasta tih cena, se prelila i na ovu godinu. Ja očekujem da ćemo do kraja godine... Ali ja zaista sad zamišljam to, zamišljam penzionera koji je juče dobio onu jednokratnu pomoć od 5.000 na njegovih 12.000. Znači, što se penzionera tiče, pošto se tu često vodila priču oko penzionera. Dakle, niko ni na koji način nije rekao ni da ćemo smanjivati penzije, ni da ćemo ugrožavati njihov isplat. Meni je krivo što se uvijek kad se potegne to pitanje, nađe ljudi koji najviše na svetu vole penzionere, ali mi ih valjda ne volimo. Ja imam još uvijek žive bake i dede koji su penzioneri, koji primaju jako male penzije. I znači, vodit ćemo računa o svim tim ljudima. Šta znači to? Ali kad se prvo, evo, reći vam prvo... Kad Aleksandar Vučić kaže ja sam spreman na nepopularne mere, verujem da je to rekao i vama danas na predsjedništvu, onda se penzioner uplaši i kaže pa ovo je ta nepopularna. Ne mora da se plaši. Ne moraju ljudi da se plaše. Ono što je važno, da ćemo prvo kad budemo pronalazili mere, pronalaziti najbolje moguće mere koje se mogu naći u ovom trenutku. Mi u ovom trenutku razmišljamo o setu mera koje podrazumevaju prvo smanjivanje budžetskog deficita. Spava im se. Smanjivanje budžetskog deficita. Zamrzavanje penzija nema. U ovom trenutku nismo razgovarali o zamrzavanju penzija i ne verujem da će takva mera biti primjenja. Što se tiče budžetskog deficita. Jeste razumeli da je formulacija glasila ne verujem da će takva mera biti primenjena? Znači, penzioneri se sad trese od straha, to što vi ne verujete, znači možda i hoće. Nema potrebe da se trese ljudi od straha, potrebno je da veruju da će ova vlada učiniti ono što je najbolje da se obezbedi jedna stabilna ekonomska budućnost ove zemlje. Ok, ako ja sada prevedem, možda će se zamrznuti penzije, dakle smanjivanje rashoda. Ne. Ja vidim što je vama važno, nego vas ja pitam sada... Ja sam upravo rekao. Ja tražim, znači možda će se i zamrznuti. Ja to nisam rekao nijedno trenutno. Šta ste rekli? Ja sam rekao da će se donositi one mere koje su možda nepopularne, ali koje će se pre odnositi na plate nego na penzije. Pošto se penzije u ovom trenutku, ne verujem da neko može, da ćemo uopšte sesti da razgovaramo o smanjivanju penzije od 15 ili 20 hiljada dinara. Mislim, ti ljudi stvarno... To bi bilo nemoguće. E, kad kažete da će se prije odnositi na plate nego na penzije, to znači... Ja sam to više puta isticao i što se tiče... To znači šta? Pa to znači recimo da se počne od plata funkcionera. Dakle, makar kao psihološkog pomoći svim ljudima da se vidi da... Znači, ja kažem, evo, prvi od moje plate, od plate iz narodnih poslanika, verujem da nijedan narodni poslanik neće biti protiv toga, da počnemo od toga, pa da dalje vidimo da možemo da štedimo u javnom sektoru. Znači, koliko je vaša plata, na primjer? 110.000 dinara plata svih narodnih poslanika. I onda vi pristajete na šta? 76.000 plus paušal. Plata je 76.000. 76.000 plus paušal. Imamo jednu, izvinjam se, jednu situaciju koja je dosta nepoznata u političkoj praksi u svetu. A to recimo da predsjednik Skupštine ima platu manju nego njegov sekretar Skupštine. Da ministar u vladi ima manju platu nego njegov pomoćnik. To je nešto što vjerovatno građani ne znaju, ali naprosto je to nevjerovatno. U Ministarstvu obrane, ako je situacija kao nekada, pretpostavljam, znači Aleksandar Vučić ima recimo 300 po primanju na kraju meseca. I sad ako smanjimo njemu, bit će jedno 600 po primanju na kraju meseca za ministarstvo koje rukovodi i za koje on odgovoran.
dosta su neke stvari dosta neobične. Pretpostavljam i građani voli da to bude još manje, ali... A to znači da, ovo sad što si rekao, jer to znači da si ti protiv ove ideje, ajde da smanjujemo prvo. Ne, daleko od toga, nisam protiv te ideje, pogotovo što građani misle da mi imamo vjerojatno neke stotine hiljada plate, pa mislim, nije to nikakav problem. Ali mislim da će to... Suština nije samo u ovim platama, jer to je u masi mali iznos. Dakle, ne da smo protiv, znači to smo svi za, ali moramo da pronađemo način da se još uštedi. Zato se razgovaralo o reformi javnih preduzeća. Očigledno je da ova postojeća model javnih preduzeća neodrživ, očigledno da mnogo od tih javnih preduzeća ne gazduju imovinom onako kako je država to namjeravala i očigledno da se u ovom periodu ukazala potreba da se ide ka njihovom restrukturiranju, transformisanju, menjanju, nazovimo kako god hoćete. Očigledno je da neke stvari u tom smislu moramo da menjamo i moraju da se pronađu dodatni načini da se uštedi. Ali vama je jasno, mislim, možete vi mene sad da optužite da tako to hoću da pojednostavim stvari, ali vama je jasno da gledalce najviše zanima hoće li meni biti smanjena plata. Ja radim u tom nekom javnom sektoru, hoće li mi biti smanjena plata. Šta je vaš odgovor? Ja mislim da se ničija plata neće smanjivati jer su one u Srbiji veoma mali inače. Možda su one, možda naš problem što je naša proizvodnja tako jadna i tako mala da mi ne možemo ni to da izdržimo. Jer je naš realni sektor premali u odnosu na, da kažem, javni sektor koji je stvaran godina. Ali to je stvar koju niti niko ovde razmišlja. E, ajde da otpustimo te ljude da oni nemaju od čega da žive, da bi mi ne znam šta postigli. Naravno da se ova država vodi računa i o tom. Ja samo kažem da ćemo, zato se fokus prebacuje apsolutno na ekonomiju. I fokus na ekonomiji. Ali kako, na koji način? Dakle, mi smo čuli prvo potpredsednika vlade, on je pre nedelju dana rekao nama MMF traži da zamrznemo plate i penzije, a šta je treba da bude moj odgovor? Vodit će se razgovori sa MMF-om. I šta će biti odgovor vaš? Vodit će se razgovori sa MMF-om i naći ćemo, znači, mi danas ne sedimo sa njim. Znači, teško mi je da govorim kao neko ko nije deo pregovaračkog tima. A šta je vama rekao jutros na predsjedništvu? Zašto ste vi dali podršku? Dali smo mu podršku da on vodi razgovore i da se predloži paket mera koji će država doneti. Dakle, mi smo kao stranka vlasti svog predsjednika da on vodi razgovore sa koalicijnim partnerima i ono što mogu da vam kažem da će Srpska napredna stranka uraditi sve što bude potrebno da se obezbedi jedna stabilna ekonomska budućnost. Ali koliko razumem, tu ne spada ni zamrzavanje plata, ni zamrzavanje penzije. Mi želimo da smanjujemo ni plate, ni penzije u ovom momentu, ali moramo da razgovaramo šta sve mora da se uradi. Znači, od te konsolidacije javnih preduzeća, smanjivanje potrošnje, treba da vidimo šta možemo da uradimo. Znate, treba vidjeti šta je realno moguće. Ono što je ključno za zemlju su dve stvari. Povećavanje direktnih stranih investicija i to je važna stvar. Pa, da vam kažem, bit će i do kraja godine. A što se tiče druge mere, druga mera je smanjenje rashoda koje država ima, velikih rashoda koje država ima. Sad ispada kad ja postavljam ove pitanje da ja nešto ne znam šta, ja se sama sebi čudim. Izgleda da jedino meni nešto nije jasno i da stvari cvetaju i da evo, samo večeras da pogledamo to zemu, nebu, šta smo čuli sad poslednje, 58%, sva istraživanja govore 43% ukoliko budu ti izbori o kojima se govori. Naprednjaci mogu da uzmu sami, a kad pitamo šta je konkretno, čujemo ovo nešto, znači nešto, bit će nekih investicija, preduzećemo mere, šta sad treba da razumemo? U čemu je popularnost stavonika naprednjaka bez, čini mi se, konkretnih odgovora, makar na ovo pitanje ekonomije? Pa ja vidim se samo razumijem, nego sam da sad. Ja sam pet stvari. Znači, od stabilnog dinara, koji imate danas razliku od prethodne godine, mnogo stabilniji, od smanjenja potrošnje u javnom sektoru, od mnogo manjeg budžetskog deficita nego što je bio 2012. Iako i sada previsoki radimo na smanjivanju, o poboljšanju uslova na investitore. Ja sada zaista ulazim u kožu onog komšije koga srećem svako jutro, ja ovaj vaš govor ne razumem. Imaćete u sledećih 30 dana kancelariju za brzi odgovor na republičkom nivou. I sad će ovi moji komšije što je primio juče penziju 12.000 dođu u brzo odgovore. Da se dozvola za investitore, pričamo o investitorima, a dobro, ali ja vas ne pitam investitorima, ja vas pitam sa koji brzi odgovor te penzione da vam postavi, da traži brzi odgovor od čega da jedem preksutra. Ali ja vas pitam, ali šta ne razumete od mera koje su preduzete? Ublažim muke. Pa nisu dovoljno. Zato što vas ja pitam ovo vrlo konkretno.
to. Šta ćete uraditi? Dakle, najava je bila da ćemo mi svi danas čuti šta ste zauzeli stav, imali zamrzavanje plate i penzije. Vi sad meni pričate, bit će investicije, bit će... Neće zamrzavanje ni plata ni penzija do izbora, sigurno. A verovatno i posle izbora neće biti penzija, jer imate jednog partnera u koaliciji koji štiti, i to je jedina stranka koja štiti svoje birače, stranka penzionera, gospodina Krkobabić. Znači, neće biti smanjenja penzije. Što se tiče administracije, problem je u tome što, ako uzmete period Miloševića i posle demokratski period, ta administracija je narasla, nabujela. Mislim da je duplo veća nego što je bilo u ono vreme, zato što partije imaju potrebu da svoje aktiviste negde zaposle i tako dalje, odatle negde neke partije vuku neka sredstva i tako dalje. Znači, to je jedan takav sistem je napravljen gde je država najveći poslodavac u Srbiji. E sad, prema tome može da se ima i takozvani socijalni stav. Ne možemo sad te sve ljude da bacimo na ulicu. Oni će da reaguju kao birači već na prvim izborima i tako dalje. Znači, neće biti smanjenje plata i penzija sigurno do izbora, a posle vidjet ćemo. Ali nama sada razni fiskalni savjeti, MMF i tako dalje, govore da ako toga ne bude, a to nam je govorio i prvi potpredsjednik vlade, zato je rekao da je spreman nepopularne mere. Ako toga ne bude, da... Fiskalni savjet je jedno, to je savjetodavno telo, a MMF on ima, što bi se reklo, i bananu i štap u ruci, to je nešto drugo, znači sa njima se mora malo opreznije i pametnije i pretpostavlja da se može... Vi sa njima razgovarate na takav način da ne iznosite samo ekonomske faktore, nego govorite o političkoj zaleđenju. Vi kažete ovo možemo, a ovo ne možemo politički da provedemo. I oni negde moraju i to da razumeju. Ali kad vas pitam sada najkonkretnije, dakle, stekao se utisak da ma koliko su to nepopularne mere i bolne, čini mi se za svakog od nas. Ne poznajem nikog ko je baš imun na to, hoće li se zamrznuti plata, penzije i tako dalje. Dakle, ukoliko se to ne povuče, taj rez, šta se onda dešava? Da li onda stvarno država ide u bankrot? Ne. Država ima druge mogućnosti. Ona može recimo da kreše razne troškove, luksuzne nabavke automobila za ministarstva, razne glupe projekte, bacanje novca na ovaj ili onaj način, toga ima dosta i u državnom potrošnji. Drugo, ovo je prosto još jedan izvor, to je oporezivanje bogatih ljudi, tajkuna, progresivni porez i tako dalje. To bi narod jako lepo prihvatio, a tu bi se našli neke pare. Tu se jedine domaće pare tu mogu naći. Ni toga nema strašno mnogo. Znači, moja nada najviše počiva na približanje Evropskoj uniji, otvaranje pristupničkih fondova Evropske unije i ulazak na budžet Evropske unije, odakle možemo da vučemo ozbiljna sredstva. Sve ovo su relativno mala sredstva za jednu veoma siromašnu privredu. Pa, htio sam prvo da jednu stvar demistifikujem koja se često koristi apropo povećanja administracije u Srbiji. I često koristimo paralelu između neke bivše Srbije u vremenu bivše Jugoslavije i sadašnje administracije. I zaboravljamo da je u tom vremenu na saveznom nivou postojalo od uprave carina, vojske, policije, pravde itd. I da to sve što je postojalo tada je bio jedan zbir. Znači, onda sad mi koristimo priliku da kažemo koliko je bilo na Republici tada, koliko ima sad. Pa jeste, ali samo Ministarstvo obrane ima 36.000 zaposlenih koje je postojalo i ranije, a nije bilo u Republici Srbije nije se računalo. Tako da to naprosto nije argument koji uvek pokazuje da se povećala administracija ili nije. Dobro, ali ima i onaj period kad je Srbija bila ipak sama, a nije bilo došlo... Pa od kog perioda? To je od 2006. Pa jeste to nešto. Pa znam, ali znači 2006. smo se mi, da kažem, razdružili i od tada više nije na nekom saveznom nivou. S druge strane, mislim da obećanja koje su date u kampanji, a to je ukidanje ne znam koliko agencija, nisu se desila. Desilo se ukidanje tih parafiskalnih nameta koje danas da su poslanici, vlasnici svog mandata u smislu većinskog izbora, ne bi glasali za to u parlamentu, jer to nanosi štetu u njihovim opštinama, u njihovim gradovima, kao što ne bi glasali za ovaj zakon o porezu koji katastrofalno utiče na celokupnu lokalnu samoupravu širom Srbije. Tačno je da novac treba da se uzme onima koji imaju i neprirodno je u ovoj državi da
da porez na dobit bude 15%, znači porez na bogatstvo, a porez na zaradu bude 12%. I to je nešto što mora da se nađe rešenje, to je jedan klip koji se pomera s istim novcem, postoji ogromna svota novca koja se kreće sivim tokovima. Ukoliko vam je porez na dobit 15%, dižete taj novac kroz dobit, a trošak zaposlenog sa sve uplatama u PIO i zdravstveni fond košta oko 70%, onda je logično da se kroz koverac taj novac vrati nekom radniku koji je srećen što je dobio neki keš novac, ali nije ispunjavao svoje obaveze prema fondu zdravstvenom i fondu PIO. I imaće manju, da kažem, penziju neko doba kad bude došao u priliku da budu penzije. Znači, novac postoji. Mi smo u Ministarstvu odbrane sa budžetom koji je bio manji nego kad smo došli, profesionalizovali vojsku, povećali plate, radili nabavke i funkcionisali skroz dobro i još uvek to funkcioniše dobro jer sistem napravljen. Nažalost, sistem se ne pravi, sad se još i razgrađuje, jer ako držimo kurs na nivou na kome kažete ga držimo, tako što se pozemljujemo 4 milijarde u nepunih godinu dana, od jeseni kad više ne budemo mogli da se pozemljujemo, šta se desiti? Taj kurs će eksplodirati. E sad, pitanje je sad ovo što vi govorite, će u septembru biti izbor ili neće, ja bih volao da budu, naravno. Ali mislim da za vlast neće biti dobro, jer naprosto tada će doći do jedne ekonomske bombe koja će eskalirati u svim pravcima, jer mislim da pitanje hapšenja svih kriminalaca koje treba da se vada završeno na dana... Jeste isti da su uzeti krediti, ali zbog čega? Zaboravljaju ljudi da su krediti uzeti da bi se vratili oni koji su, čije su obaveze dospevali u trenutku. Ali pod kojim kamatama? Vraćeno je 400 miliona. Uzeti pod ogromnim kamatama, kad je država prodavala obveznice pod nepovoljnim kamatnim stopama, jedan deo kredita je uzet sad po mnogo povoljnim kamatnim stopama da bi se deo tih kredita vratio. I to je sve 10%. I to je činjenica. Od 4 milijarde koje uzete su, 400 miliona je vraćeno, 3 milijarde i 600 i ostalo. I mi to ne vidimo. To se ne osjeća nigde, ne osjeća se u privredi, ne osjeća se u ekonomiji, ne osjeća se u subvencijama. Tačno je to što kažete, postoji javna preduzeća koja loše rade, ali vi ste gotovo godinu dana na vlasti. Spremali ste se 10 ili 13 godina da krenete da rešavate to. Postavili ste ljude koji, nažalost, nisu stručni, ili ne umeju, ne žele, ili ih ne zanima, nemam pojma, ali se stvar nek pomera. I najpre govorim o ekonomiji. Znači, to mi je najvažnije. Drago mi je da u onom segmentu u kojem sam se ja bavio, stvar stoji dobro. Ali nije dobro. Ali, ne znam da sam propustila, ali... Ali evo i u segmentu gde je bio gospodin Šutanovac se stvara recimo pomera. SDPR je ove godine, dakle, na kraju prethodne godine prijavio prvi put dobit koji je 4 ili 5 puta veće nego u prethodnim godinu. Dakle, stvari se... Ali to je sad... Prijavljivo je dobit. Ne, ne, ali dobije... Znači, bez uvrede. Znači, sada ako uđemo u tu analizu na koji način SDPR sad uzima royalty, na koji način sad izvoznici moraju idu preko SDPR-a, a nisu morali i tako dalje, veruj mi da bi to onda stvorilo veliki problem i SDPR-u, i namenskoj industriji, i radnicima, sindikatima i tako dalje. Znači, poznato je da SDPR, ja sam podržavao maksimalno, podržavam i sad, ali izvoz prošle godine je bio 250 miliona, hoće li ove godine biti veći ili manji? A nekoga će imati SDPR. Ali mene zaista fascinira kako je vama uvek slađe da se zakačite nečega što nekako vi znate, vas 15-oro u nekom krugu, šta je problem, a da sve ono što se tiče ljudi, to nekako vrlo brzo pobegnete sa toga. Govorimo sad recimo... Ok, šta kažete Demokratsku stranku o tome? Govorimo o 10.000 radnika koji rade u namenskoj industriji, pa nije to nešto što sad nije važno. I siguran sam da će namenska industrija funkcionisati jako dobro. Ja bih volao. Siguran sam da će biti jako dobro projekti, novi projekti koji su otvoreni. I čujemo novi projekti i funkcionisanje, da kažem, te vrste namenske industrije uopšte će biti bolje. Zaključeni su novi ugovori i sa Alžirom, ali i u zgradnji 15.000 stanova u Alžiru. Dakle, vojska srećom funkcioniše u tom smislu dobro i mislim da tu gospodin Vučić radi dobro svoj posao. Da li je Demokratska stranka za zamrzavanje plate i za zamrzavanje penzije? Pa mi da smo bili za zamrzavanje plate i penzije, mi bi zamrzavali u naše vreme, mislim. Ok. Mi smo opet, sve sam vam nabrio podatke, pa ako treba ponovo. Ne, ne, u redu, ali šta sad? Znači, situacija danas je lošija nego prošle godine. Građani su prošle godine 6. maja glasali kako su glasali. Šta biste vi sada da ste na njihovom mestu? Evo ga, hvala što ste tu. Da vam kažem, mislim da je srce svih problema i svih rešenja poreska reforma. Nažalost, ova poreska reforma koja je u jednom danu došla u parlament, u jednom danu usvojena, nezabeležena je stvar da je istu noć štampan od Službenog glasniku sa stupanjem na snagu odmah. Što verujem, recimo, nisam siguran da smo mi u parlamentu izračunali po novom sistemu plaćanja poreza i PIO-a i tako dalje. Verujem da su veliki broj firmi to, verovatno nije ni skapirao, da se desilo da istu noć je to stupilo na snagu. Od sutrana mora da se obračunava. Znači, to je stvar koja ne može se dešavati. Znači, da uradite jednu poresku reformu na način da niko živ ne zna o tome ništa
i samo se pojavi to jednom danu, dosta nervozni u parlamentu, završen je to, to pokazuje da nešto nije u redu. Ali ono što je isto, čini mi se, nezabeleženo, to je neverovatna većina jedinstvo poslanika opozicionih i vladajućih stranaka koja je glasala amandmanu da se izuzmu iz poreskih izmena pravnici, odnosno advokati, privatni stomatolozi i lekari. Dakle, da li je to nešto što je jedinstven slučaj, to je amandman Srpske napredne stranke uložen na... Bilo je više amandmana različitih političkih stranaka. I Demokratska stranka, i Demokratska stranka Srbije. Dakle, 138 glasova. To je bilo razmišljanje da će se, mislim da je to, i meni je drago da mogu da kažem da se u nekim stvarima po parlamentu, ne mogu da kažem veoma često, ali dosta često slažemo. I kad se takve stvari u pitanju, mi glasamo zajedno, da kažem... Dakle, kad god ima neki jak lobi i kad god se ima previše koji učestvuju u tome... Ja nisam ni advokat, ni lekar, niti stomatolog. Niko u mojoj porodici to nije, nemamo čak nikakvu ordinaciju ili takvu radnju. Dakle, nemamo nikakvu lični interes da to bude tako. Imate neku drugu. Ali je stvar da bi se troškovi preneli na građane. Jer vi kad povećavate toj vrsti delatnosti, kad im povećavate porez, prvo taj porez će bežati u sivu, odnosno te sredstva će bežati u sivu zonu, jer vi ne možete da dokažete... A do sad nisu. Dakle, argument ministra financije... Ali na ovaj način vi im obavezujete jednu određenu stopu koju oni moraju da plate. Ali pratite, ministar financije kao argument i neslaganje zašto ne usvaja vaš amandman, dakle, Srpske napredne stranke i ovo i ono, on je rekao da prema onome što smo dobijali proteklih godina, da smo zaključili da svi privatni stomatolozi, lekari i advokati ne zarađuju preko 35.000 dinara. U šta on duboko sumnja. Verujem da nema nikog od nas ko duboko ne sumnja u tu stvar. Oni koji zarađuju preko, oni koji imaju velike promete, oni su već odavno izašli iz paušalnog sistema oporezivanja i prešli su da plaćaju PDV. Ali šta je problem? Problem je što kad povećate njima namet, oni kroz svoju cenu to prenesu na krajnje korisnike i na građane. I time se povećava to. Drugo, da li ćete bilo ko, da li gospodin Nikić je bilo ko, ne može da mi ubedi da je obim tih sredstava toliki da će to da stvori takav fiskalni efekt da ćemo mi spasti zemlju iz krize. I samo je to bio razlog. Dakle, mislim da je to jedna sitnica, da je to jedna sitnica u moru drugih stvari u kojima je važno da se razgovara. Šta vi kažete, Milane, to je sitnica kad se udruži i vlast i opozicija braneći jedan mali novčanik. Sad baš razmišljam, ne znam za ovaj sastav parlamenta, ali u prošlom sastavu parlamenta najveća broj profesija, mislim, najveća zastupljena profesija su bili advokati i lekari. Evo, to se sad ukazalo. Što bi ovo mogu da objašnjeno. Ali amandman je bio mašinski inženjer, recimo. Ali ne znam za ovaj sastav. Bilo je tri stranaka amandmana, pa se usvojio baš amandman iz vaše stranke, mada su bili istovetni iz Demokratske stranke. Možda je bilo duhovitije da ste usvojili amandman Demokratske stranke Srbije, pa da ne ispane da ste vi sad. Ja sam to tako izveo na glasanju, pošto je bilo istovetnom tekstu. Onda bacite krivicu na njih. Oni su to napravili, nismo mi, da vas mrze lekari i advokati. Ne. Šalim se. Ok, ali čini mi se da ste mi ipak vi dali nekonkretni odgovor oko ovoga kad smo govorili o ekonomiji. Dakle, vi kažete da neće, da po vašem utisku neće biti zamrzavanja ničega do izbora. Do izbora sigurno. Ok, ti si rekao da... Da ste hteli da zamrzavate i vi biste ranije zamrzavali i vi sad zamrzavate ne bi ništa. Ja nisam od ovih ljudi koji su ubeđeni da će ova vlast imati hrabrost da ide na izbore u septembru, oktobru mesecu. Kao što ne mislim da će taj novac koji navodno čuči negde tamo u Evropskoj uniji i samo treba se prespe u naš budžet doći na taj način. Koliko konsultujem stručnjake, mislim da će to malo sačekati, da ne kažem, malo više. I mi treba da tražimo rešenja pre svega kod nas. Opet ponavljam, znači jedna reforma poreskog sistema koja će omogućiti da se taj novac koji postoji raspodeli na bolji način. Ako su u Parizu, u Francuskoj uzimali 75% od dobiti, znači progresivno, onda sigurno da kod nas tih nekih 15% je malo, ako u Ljubljani i u Sloveniji 25%, znači može o tome da se razmišlja. S druge strane, ukoliko mi stipendiramo zapošljavanje stranih ulagača ovde sa 10.000 po radnom mestu, a taj radnik ima platu 25.000 dinara, a u isto vreme
porez na dobit tog vlasnika je duplo niža nego što je u Sloveniji, onda to nešto nije u redu. I to očigledno ne funkcioniše na način na koji to treba. S druge strane, imamo po prvi put pad izvoza, ozbiljan pad izvoza poljoprivrednih proizvoda, što je za Srbiju katastrofalno. Nismo se snašli po tom pitanju i energetika nekako stoji. Slušamo o sukobima između ministarke i direktora Srbijagasa, o nekim gubicima koji su neverovatni, nekim istragama. Ne znam kad će se tome stati na put da vidimo konačno šta se zaista dešava u svim tim tamnim vilajetima gde ne možemo da dopremo. Inače imamo ukupan rekordni rast izvoza u poslednjih 10 godina. Fijat. Znači, pa zahvaljujući Fijatu. Pa to nije vaš projekat, pa nemojte reći da je to vaša zasluga. Ja ne govorim u ime stranke, vam kažem što se tiče kad se navodi vlada. Znači, mi imamo izvoz. Znači, rekordni izvoz. Naš problem je što je proizvodnja malo ukupna i što je taj izvoz nedovoljan da bi se, da kažem, iz realnih sredstava pokrio ono sve što nedostaje. I jeste problem da postoje tako. Međutim, često se situacija u Srbiji predstavlja tako katastrofalno da ljudi misle treba sutra ujutru skoči da se ubije jer ništa gore ne može da im se desi. Ja vam kažem da ne stoje realno tako. Ono što je, naravno, naš problem je da se privuku nove investicije. I slažem se da ćemo, i mi smo danas na predsjedništvu razgovarali o tome, mi hoćemo i da pratimo sadašnje mere poreskog sistema, i ne samo poreskog, i ove mere koje se tiču lokalnih samouprava, i u narednih nekoliko meseci, ako se pokažu da te mere ne donose dovoljno dobre rezultate, da razgovaramo o njihovim promenama. A čekajte, ja se zamišljam, vi kad kažete mi smo danas razgovarali na predsjedništvu, pa onda sad govorite to, ja ne mogu da verujem da razgovor izgleda tako, sad dođe Aleksandar Vučić i onda vi sad sedite vas to i tako nešto govorite, mi ćemo podržati ove investicije, nego pre zamišljam da on nešto kaže konkretno. I da zato ima to niko popularnosti, da kaže ljudi ovo ćemo, moramo sada ovo, moramo sada ono. I da onda, na primjer, kaže vidite, treba da prodamo Telekom ili ne treba prodati. Jeste o tome razgovarali? Hoćete prodati Telekom, hoćete dati aerodromu zakup? Ne, tome se nije pregovaralo. Znači mi u predsjedništvu nismo... Ne pregovarali, razgovarali. Ne razgovarali. Znači mi na stranačkim organima ne donosimo odluke koje se tiču odluka koje donosi država. To je veoma važno. Ne mislim odluke, nego kako razgovarate? Mi politički donosimo pravce delovanja, a naravno da će onda oni koji su unutra vlade zaduženi... Evo pokušam da vam objasnim. Verbalno, kako to izgleda? Ali mislite da izlazimo sa konkretnim, pa izvode ljudi matematiku i podatak? Ne, bukvalno me zanima što on vama kaže. Ljudi, moramo sada zamrznimo plate, propadamo i ništa kaže. Pričamo o konkretnim mere. Evo ja sam razgovarali smo danas recimo o lokalne samouprave. Ja sam neko ko nije bio baš presrećan što iz onog oporezivog dela plate sa 12% smanjuje na 10%, iako sam svestan da se naravno tih 2% prebacujući u penzioni fond obezbeđuje stabilnost u isplati penzija, ali naravno svestan toga da se jedan deo tih sredstava oduzima lokalnim samoupravama. Međutim, istovremeno, kao što sam rekao, 11 milijardi je bilo prošle godine depozita lokalnih samouprava u bankama. Pokazuju da su neki potpuno nesvesni šta da rade sa tim novcem i držali u bankama. Znači da nisu imali ni projekte, da to nije stizalo do građana, da građani od toga nisu živjeli bolje. Ali hoću da vam kažem da smo razmišljali o tome. Znači razgovaramo konkretno i o ciframa i o merama i o tome. Ono što smo želeli da kažemo, rekla je danas i Zorana Mihajlović na konferenciji za štampu, o ostalim merama će naš predsednik stranke razgovarati sa koalicijalnim partnerima i kad se te mere usaglase, onda izaći pred građane. Ali dao sam kroz jedan konkretan primer, dao sam na koji način se razgovara o merama ekonomske politike i mislim da stranka tu veoma, veoma ozbiljno i oprezno pristupa. Ok, posle pauze razgovaramo o tome da li ste razgovarali o rekonstrukciji vlade. Posle pauze. Ono što, makar po izjavama oni koji odlučuju o tome, a verujem da ne samo što je utisak, no da je stvarnost da o tome hoće li biti izbora i o tome hoće li biti rekonstrukcije izbora, rekonstrukcije vlade, zapravo odlučuje jedan čovek. Jesam u pravu? Pa ne znam baš jedan čovek, ali verovatno jedan čovek ima više utice od drugih. To je gospodin Vučić. Pretpostavljam, on je do sad pokazao da je racionalan politički čovek. Pretpostavljam da će i kod njega prevladiti racio, a racio nam kaže da je najbolje odmah inkasirati uspeh ako se dobije datum, znači već na jesen. Posle će biti jedan period ovako malo teži i tu će trebati izmisliti nešto da se to premosti dok ne stignu sredstva iz Evropske unije kao jedan ozbiljniji
input kapitala. Ali budući da nam... Pa svi su dobili to, pazite, znate koliko je dobila Hrvatska, koliko su dobili Rumuni, koliko su dobili Bugari, što mi ne bismo dobili. Dobit ćemo sigurno, samo treba umeđu ne napraviti što više kvalitetni projekat. Ali nismo mi stali na tome. Naravno, mi razgovaramo i sa drugim mogućim investitorima, kao što sam rekao, na primjer, 15.000 stanova žiru će isto biti značajan projekat za našu industriju, to će graditi naše firme. Isto tako se radi i na drugim projektima koje postoje u zemljama afričkog i arapskog sveta i to je dobar, svež novac za našu zemlju. Naravno, nama je potreban ogroman novac i mi i moramo da, da kažem, tu neku vrstu potražnje diverzifikujemo tako da ga uzmemo sa različitih izvora. Naravno da je priključivanje Evropske unije veoma značajno i da će taj novac koji stigne iz IPA fonda biti veoma značajno. Ali svakako značajno i ko sprovodi reforme i ko sedi u vladi. I da li su to uspešni ministri ili ne. I kada prvi potpredsednik vlade govori da je rekonstrukcija bi mogla biti na dnevnom redu i da je potrebno 7 do 10 dana bez stresa i sa koncentracijom obaviti tu stvar, mi smo razumeli da će to da se nađe na dnevnom redu vrlo brzo. I da smo dobro razumeli i nismo. Jeste o tome razgovarali? Pa ono što je danas ne, dakle danas je bilo baš isključivo vezano za ekonomiju, zaista ne, ali ono što je bilo i što je, da kažemo, o čemu smo i razmišljali ranije kada smo razgovarali prvo o učinku naših, ne samo ministar, nego i direktor javnih preduzeća i drugih funkcionera koje smo izabrali, razgovarali smo o tome da se analizira njihov rad, da se pogleda i konkretno kaže, izvinite za ovih 6, 8 ili 10, zavisi koliko je ko proveo na funkciji meseci, uradili smo to, to, to i to. Okay. Da li smo time zadovoljni, da li je to dalo efekte u organizacijama koje vali? To sve znamo, odavno ja očekujem da će se, same. Znači da će se do 28. da se o tome neće voditi rasprava, već da će se sve snage zaista uložiti u dobijanje tog datuma, a očekujemo odmah nakon toga, da li je to odmah u julu, da se jedna ozbiljna rasprava i u stranci povede o tome šta nam je najpotrebnije i šta je najbolje. Ako se utvrdi da su neki od ministara loši radili svoj posao, pa zašto da ne? A sad mi zašto da ne idemo na rekonstrukciju? Dakle, ta priča traje najmanje 4 meseca unazad. Po sve ovo što govorite, ste govorili, ja mislim, jedno 300 puta do sada. Da pogledamo, da ocenimo, da da svako analizu, da izvešte. Odavno smo to pročitali da su svi ministri dali izvešte. Svi ministri dali izvešte, tako. To sve znamo. E sad, nema novine koja nije tako zajednički imenitelj za sve novine da će biti smenjeni ministar rudarstva i energetike Bačević, da će biti smenjen ministar kulture Petković. I u tom smislu nam se čini, a šta ćemo sad, što čekamo 28. jun, što 2. jul? I šta pa ako se desi da ćemo 2. jula zaista otkriti da su to baš ta ista imena? Znači mi ljudi ne smenjujemo u novinama, niti se na takav način bavimo politikom. Dakle, kada bude u stranci raspored Ali vi ubacujete to u novine? Mi. Tako svi čitavci razumeju kao gde, otkud novine. Možda vi tako razumete, ali... Pa kako je izvor blizak Srpskoj naprednoj stranci? Da, kažem, no, ja ne bih stvarno dolazim u to šta pišu novine. Ja vam govorim šta je stvar Srpske napredne stranke. Možda neki ljudi imaju takvu percepciju, ali ono što je suština, da mi svoje odluke donosimo na stranačkim organima. I uopšte nije važno šta pišu mediji. Važno je šta se učini za ljudi, šta napravite kao rezultat. Ja sam uvijek bio spreman da se krene uvijek od mene, da vidimo šta su ti efekti, šta su ti rezultati rada. Pa da vidimo... Jeste vi kandidat za gradonačelnika? Ja koliko znam, još se nisu raspisali nikakvi izbori za gradonačelnika, pa je besmisleno pričamo o tome da sam ja kandidat za gradonačelnika. Ipak ste bili raspoloženi da dajete tu izjave da biste vi razgovarali sa strankom, a ukoliko ne, ja vam daju to poverenje, vi biste bili spremni da radite 24 sata. Pitala me novinar više puta baš insistirala, pošto sam je prvi odgovor dao na isti način, i ona je rekla, ali ako bi šta bi, ja sam rekao, da pre bilo čega bih uvijek razgovarao prvo sa predsjednikom stranke, a onda naravno ako bih dobio podršku, predstavio svoj program i plan, kada dođe do toga, pa bi onda razgovarao prvo da li to uopšte dobra i da li je to najbolja stvar koju bi stranka mogla izvesti. Nisam sujetan čovjek, ne mislim da sam ja neko ko sad treba da gura sebi ispred nekog interesa građana ako to nije najbolje rešenje. Dakle, nisam neko ko smatra da ili ja ili potop. Znači, ono što je u ovom trenutku važno, mi smo i kao stranka, što se tiče gradskih izbora, ponudili kao opozicija alternativu. Znači, mi smo predložili izmene statuta grada koje predviđuju određene promjene u poboljšanju za građane. Dakle, ponudili i Skupština grada je nedavno usvojila
jedan paket izmena, ne toliko veliki kakvi bih ja voleo, ali opet to je jedan prvi korak da pokažemo kao konstruktivna opozicija da nismo samo neko ko nešto kritikuje, već nudi konkretna rešenja. U redu, ja sam pokušala od vas da dobijem odgovore, da li ste vi kandidat za gradonačelnika, dakle šta? Ali kako da dobijem, kako da vam kažem da sam kandidat za gradonačelnika, nemam nikakvih izbora. Ok. A mislim, objektivno i funkcija predsednika Skupštine Srbije nije mala funkcija, iako je ovo možda neko ne vidi tako, to je praktično u državi nakon predsednika drugi državnik. Ne daj Bože, ako bi predsednik skončao na neki način, onda bi gospodin Stefanović njega menjao. Što znači da bi se, nemojte misli sa gradonačelnik da sad ne, tog zakona koji je grad prihvatio, odnosno predloga koji je pomogao građanima, sve to je palo u vodu sa ovim zakonom koji ste prihvatili o porezu, malo pre ste ga sami kritikovali. Znači, samo taj Beograd u sledećoj godini će imati manje 17 milijardi dinara na raspolaganju za pomoć svojim građanima. Da bi taj novac mogao se nadomestiti, morat ćete poskupi vrtići, neke druge usluge, da ne nabrajam sad ja da ljudi ne pomisle da ja sad znam šta se ne... Ali kada bi se spustila malo korupcija u Beogradu, onda bi taj novac mogao, kada bi se spustila malo više korupcija u Beogradu, mogao bi taj novac da bude usmeren i u vrtiće, i u škole, i u bolnike, kada bi povisali projekte. Ja pričam, ja živim u gradu. Nisam vas stigao ni jednom, ali znači spustili smo korupciju u Republici, tako, i živi se loše nego prošle godine. Tako, doneli smo zakon o nabavkama koji je zakočio nabavke. Doneli smo jednu situaciju u kojoj ministar financija se hvali kako ima suficit, njegovo ministarstvo odnosno na ranije, ili manji deficit, tako što je svima pokupio, svim ministarstvima oduzeo sopstvene prihode i ti sopstveni prihodi su prebačeni na račun ministarstva financija. Znači svako ministarstvo koje obavlja neku delatnost i ima neki prihod, to svi ide na račun ministarstva financija, on se hvali time, a svima ostalima je lošije. Ista je situacija i s ovim zakonom o porezu koji je donesen pre neki dan. Vi kažete sad doneli ste nešto u gradu, predlog da se malo relaksira grad, da se dobije neka lokalna samouprava više na nivou ovih gradskih opština, ali će svi oni imati manje od prilike do 20% novca nego što su imali do pre neki dan i sve to pada u vodu jer kad nema novca ne mogu ljudi da rade projekte kakve god imali nemali. Pitanje korupcije koja se sad izdrža toliko, evo vidjet ćemo koliki je rok. Koliki je rok da mi kažemo u Srbiji je završena ta borba i osjeća se bolji život zbog toga što je korupcija bila na tom nivou. Da vam kažem, prvo u Srbiji se već sad osjeća bolji život zato što korupcija... A kako se osjeća bolji život kad statistički je lošije sve? Pa, rekli ste da će novi zakon uštediti godišnje 600 miliona evra. Ste rekli, znači, novi zakon treba da uštedi godišnje 600 miliona evra. To je 50 miliona evra mesečno. Gde je tih 50 miliona evra? On je počeo da se primenjuje 1. aprila ove godine. Evo ga sada, jun. Već u tim javnim nabavkama. Ja bi sad mogu da vam dajem primere, ako hoćete, želim. Mene zanima. Daću vam primere javnih nabavki na raznim nivoima gde su ljudi cene naduvavali od 3 do 10 puta i te javne nabavke su prolazile baš tako kako ja pričam, to znaju građani. Što smo objavili, pa ne znam, to se objavljava, ja sam objavljivao o recimo Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, objavljivao sam za nabavku VOM-a specijalizovanih vozila Beogradskog vodovoda gde su dve firme nudile delove iste fabrike u Italiji. Jedna za 3 miliona, jedna za 9 i prihvaćen ono 9 miliona. Papir, dokument, to je bilo recimo 2009. ili 2010. godine. Mene zanima šta se sad dešava? To ste rekli da ovaj zakon je promenio to. U ovom trenutku, prvo imate za male nabavke, koje su do sada bile 3 ponude, pa ko dobi. Sada postoji obaveza objavljivanja za svaku nabavku i svaku ko želi da se priključi ima pravo da konkuriše. I vi time obarate cenu vrednosti javne nabavke. Da ne pričamo teoretsku stvar. Znači, ja kažem što se dešava. Rekli ste da se štedi 600 miliona godišnje. Znači 50 miliona mesečno. Po vama mi smo uštedili 100 miliona od 1. aprila do 1. juna. Gde je tih 100 miliona? Kada bi se gledao tako, prvo proces javne nabavke ne traje. Pa ne traje proces svake javne nabavke 3 dana, pa se to može vidjeti svakog meseca po 50 miliona. Možda će ta ušteda biti posle 6 meseci 300 miliona, ali se u prvih 3 meseca neće vidjeti na takav način. Bićemo ovde za 6 meseci da razgovaramo o tih 300 miliona. Ono što građani dobijaju, dobijaju prvo da se taj borba protiv korupcije, da je taj obračun, ozbiljan obračun s korupcijom i kriminalom, nešto što se prvi put dešava. Da ste pitali nekoga ovde u vašoj emisiji u maju ili u aprilu prethodne godine, da li veruju da će neki od najvećih tajkuna za 2-3 meseca biti tamo gde se danas nalazi u zatvoru, ja vam garantujem da bi većina ljudi rekla ne.
Nismo sigurni, ne verujemo, svi su isti, kada dođu na vlast ništa se neće promeniti. Imali su priliku da vide da su se stvari promenile. Idemo od jedne stvari ka druge. Dakle, dobro, ali isto sad imate jedan veliki deo javnosti koji kaže da, ono, ali ćemo verovati da se stvari promenile, evo, koliko se sećam, koliko sam razumela, do juna postoji razlog da se zakonski Miško izdrži u zatvoru, ukoliko se do juna ne pronađu neke dokaze, stvar pada u vodu. Podignute su optužnice, to je, da kažem, sledeći korak koji je bio važan u pravnom procesu, dalje na sudovima, dakle, to više ni sa čim nema veze, ali... da ne ulazimo sad, preduga tema, da. Ajmo samo da, pre nego što odemo preglede, na predloge da završimo rekonstrukciju, ima ili nema? Mi, ja kažem, znači, ne bežemo ni od rekonstrukcije, ali ne mogu da vam kažem... Stano mi govorite od čega ne bežite, nego je na dnevnom redu ili nije na dnevnom redu? Prvo ja ne odlučujem o tome, odlučivaće naša strana kada dođe momenat. Okej, znači nije došao momenat. Je došao momenat? Šta? Je došao momenat? Pa ne znam da li je došao momenat. Da li je došao momenat? Ne, mi smo rekli da će momenat doći kad se završi 28. jun, kada budemo znali da li imamo datum ili nemamo, nakon toga ćemo energiju uložiti u sve ono ostalo što je vezano i za TEP. Ali ne želimo ni da svoje stranačke stvari, ni administrativne, stavljamo ispred interesa građana. Najveći interes građana je da dobijemo taj datum. E, hajmo sad vaše stranačke stvari koje su stavljene ispred interesa građana ili iza. Samo jedna rečenica oko rekonstrukcije ili ne. Vi ste to činili ili jedno ili drugo, ili rekonstrukcija i izbori. Ja mislim da, mislim, prosto bi bilo racionalno da rekonstrukcija bude deo marketinga pred izbore. Znači, zamenite, vi ste taj koji zamenjuje loše ministre, zna narod koji su loši ministri, vidi se, vi ih očistite i time dobijate isto nekoliko poena pred izbor. To je, čini mi se, najvjerovatnije. Ja sam tako zamislila, možda sam, da, i ja sam zamislila da bi verovatno to bio jedan paket. Ja mislim, ako uvodite rekonstrukciju, onda uvodite ljude koji su bolji od ovih koji jesu i s njima nastavite da funkcionišete. Mislim da je velika zabluda da bilo ko sam na vlasti će tu vlast doživjeti na način koji je to potrebno. Mislim da je to velika opasnost da se nalazimo, znači sad, naravno, svaka stranka želi da ima što je više moguće pozicije u toj vladi ili da bude sama na vlasti, ali to nije dobra stvar. Generalno, a šta bi to značilo sada u prevodu, konkretno to što ti govoriš? Ako je rekonstrukcija... Nema izbora, mislim, ja to tako vidim, ali moguće da grešim, kaže, ja bih volio da budu izbori, jer zaista mislim da ova vlada nema legitimitet koji smo pominjali na početku, ako gledamo kroz te izbore koji se dešavaju na lokalu, a s druge strane nema legitimitet zato što prošle godine stranka koja je dobila više nego sve ostale stranke koje su trenutno u vladi, a bile su sa nama, nije u vladi. Sve što je bilo dobro, građani su prepoznali i glasali su za nas, a danas te stranke iz vlasti ubeđuju i da smo mi krivci zato što je bilo loše, a da su oni zaslužni zato što je bilo dobro. Imamo situaciju da stranka koja je jedva prešla cenzus sa 5,4% kritikuje demokratsku stranku koja je imala 4,5 puta više glasova, odnosno poverenja u odnosu na njih. Ok, idemo na predloge, pa se onda vraćamo na slučaj demokratske stranke. Idemo na mesto broj 1 i tu smo zabeležili proteka nedelje verujući da će večeras najava za predlog broj 1 biti drugačiji i da će biti nekog stava i nekog dogovora između koalicijnog partnera. Nema, tako da ostaje na ovim spekulacijama ko je što rekao i kakav je vaš utisak, ko će pobediti predlog broj 1. Koliko para, toliko i muzike, to i narod kaže. Dakle, ne možete trošiti ono čega nema. Druga stvar je da se vidi da li je dobar odnos između plata u javnom sektoru i u privatnom sektoru, a činjenica je, to ukazuje i Fiskalni savjet i MMF, da su trenutno plate u javnom sektoru više nego plate u privatnom sektoru i mi ćemo sigurno predložiti promenu formulu za usklađivanje plata u javnom sektoru. Ministar finansija može da ima određeni projekat, da ga predlaže, ali taj projekat treba da se usvoji. Prema tome, on možda ga predloži, ali ne može da ga usvoji. Nije dogovoreno bilo kako zamrzavanje ili smanjivanje plata. I to neće biti. Jer to nije program ove vlade Srbije. A može ovo pitanje sruši vladu? Neće da sruši vladu. Ne može da sruši vladu. Vlada će svakako srušiti tog pojedinca koji bude iskakao iz politike vlade. Lično sam čovek koji rado podržava teške korake, teške i nepopularne mere. Ali o tome mora odluku da donese i stranka koje pripadam, o tome mora odluku da donese i vlada Srbije
i tek kad bude vlada donela takvu odluku istupaću javnosti po tom pitanju. Vlada Republike Srbije se od početka zalagala za to da se ne može teret krize prebacivati na najsiromašnije slojeve stanovništva. To znači da se ne ide principom smanjivanja ili zamrzavanja plata i penzija, ali da se raspravlja i da se razmatra pitanje kojom brzinom i kojim procentom će oni rasti. Kažem samo da bi smanjenje penzija bio jedan izuzetno loš čin, pa bi se čak moglo reći i genocidan čin. Kogod želi da kaže da će se penzije smanjivati, ne govori istinu. Nema te teorije da se penzije smanje. Ali pitanje je koliko one mogu da rastu. Pa ministar financija da ima malo morala. Pošto je 1. decembra rekao ovo su genijalne mere koje će izvući zemlju iz krize, posle 4 meseca menja budžet, pa treba samo podnese ostavku. Ne može samo Dinkić da bude kriv, nego su svi podjednako krivi i očekujemo da građani to razumeju. Jer ne može Dinkić da izglasa te zakone. Mora dignu ruku ovi iz SPS-a i SNS-a, to je potpuno jasno. Da se smanji penzi plata meni i da se smanji plata Dinkiću, to neće propast ni država, neće propast ni vlada i neće umreti niko od gladi. Potpuno se slažem sa mojim prijateljem, potpredsjednikom Krko Babićem. Spreman sam da se otrgnem i cele plate, a da se penzionerima ništa ne uzima. Ako većina odluči da smanji penzije, šta ćete vi onda? Pa ne može da ne se i većina, ne može tako da razmišlja. Možemo pretpostaviti, znate, ono šta bi bilo. Pa šta ćete onda? Šta bi bilo kad bi bilo. E pa to kad bi bilo, a šta će biti ako ja umrem, šta će biti penzionerima? Prošle nedelje na Oplencu velika zahrana potomaka Karađorđevića, ali hajde da vidimo, to je trebalo da bude jedan istorijski i svečani dan, a kako smo svi uspeli da ga pretvorimo u nešto sasvim drugo, predlog broj 2. Dame i gospodo, vaše svetosti, dozvolite mi ime vlade Republike Srbije da izrazim veliko zadovoljstvo zbog toga što je ova vlada Republike Srbije uspela da učini povratak zemljih ostataka porodice Karađorđević ovde u svoju zemlju Srbiju. Ono što je bio zadatak ove vlade formiranjem odbora jeste da se pomogne porodici Karađorđević. Smirite se pred crkvom smo. Nekako bi trebali da zauzemo stav to šta je dobro, šta je nije, šta smo za, šta smo protiv. Hajmo da vidimo predlog broj 3. Dakle, Aleksandar Vulin je, sećate se, podneo ostavku i sad nešto, ne znam šta je bilo postoje, predlog broj 3. Vulin ponovo na čelu Kancelarije za Kosovo posle ostavke zbog Briselskog sporazuma. Ja sam čovek od reči. Ja sam političar od reči i važnije od toga, ja sam čovek od reči. Hvala. A onda sećate se, Srpska pravoslavna crkva je dala saopštenje o Briselskom sporazumu, posle toga je bio onaj miting, pale su teške reči, a onda je pre dva dana prvi potpredsednik vlade tvrdi se da to nije dosta zapamćeno, da neki političar gostovao na saboru Srpske pravoslavne crkve, a onda se najavljuje da će izgleda po svojoj prilici biti ublažen stav, predlog broj 4. Mislim da smo došli do jednog važnog zaključka, a to je da čak i ako se ne složimo uvek da moramo jedinstveno i zajednički da radimo za dobrobit našeg naroda i da to niko ne dovodi u pitanje. Pomogao nam je da shvatimo i ambijent i realne dimenzije onoga što tim sporazumom ipak obezbeđujemo za budućnost i opstanak našeg naroda, a što
ranije nismo imali i što ne bismo mogli da imamo bez tog sporazuma, bez obzira na gorke pilule, jedne sadržane u njemu, a jedne koje ga prate. Bog vas blagoslovio. Izbore ne, vi daći samo birajte pametnu vladu. Hvala i vam. A onda iz Haga stiže, čini se da su svi pomalo bili sa retkim izuzecima uzdržani oko komentara. Dakle, najviše što smo mogli da čujemo to je da je ovo dobra vez za Srbiju i da nadalje nećemo da komentarišemo. Na aerodromu nije bilo nikog od državnih zvaničnika. Dakle, odluka Haškog tribunala, predlog broj 5. Bivši čelnici državne bezbednosti Jovica Stanišić i Franko Simatović pred Haškim tribunalom oslobođeni krivice po svim tačkama optužnice. Sud većinom glasova, pošto je razmotrio sve dokaze i delove optužnice, odlučuje da niste krivi i oslobađa vas po svim tačkama optužnice. Sud većinom glasova, pošto je razmotrio sve dokaze i tačke optužnice, nalazi da niste krivi i nalaže da budete pušteni čim to bude moguće. A da li je ovo još jedan dokaz dugačke ruke američke obaveštene službe? Sigurna sam da ćete se susresti, ako već niste, i sa tim komentarima, da su se u Haškom tribunalu, da su dobro prošli ljudi za koje se verovalo, spekulisalo da su blisko sarađivali sa američkom obaveštenom službom, to je bio Ante Gotovina, to se govorilo za vašeg branjenika generala Momčila Perišića i to se naravno dugo govorilo i za Jovicu Stanišića. Ovo pitanje koje ste mi postavili sam ja vrlo sam se često susretao sa tim pitanjem poslednje vreme i zaista mi je krajnje degutantno da raspravljam na tom nivou. Ako želite da saznate takav pitanje, to odgovor pitajte pod parola Haškog suda ili pitajte američko obaveštenu službu. Ovo je srećan dan za pravdu, za međunarodni sud. Ovaj slučaj je pokazao da sud ume da uvaži dokaze i donese pravdu. Prošle nedelje u Beogradu je dobio batine u Studentskom parku jedan Francuz zato što je, koliko smo razumeli iz svih izveštaja, vozio rolere. Potom ga je primio gradonačelnik, njega i njegovu ćerku od 6 godina. Gradonačelnik se izvinio i ništa nije predlog. Ništa se gradonačelnik izvinio, ništa je Francuz dobio batine. Predlog je Luna, dakle, devojčica, ćerka, svedok i građanka Beograda. Hajmo da vidimo šta je ona rekla, predlog broj 6. Vozio sam rolere i dobio udarac, ni zbog čega, samo zato što sam prolazio parkom, ali to je bio samo incident, život ide dalje. Jedan od njih je bio prilično agresivan. Pitao me, šta radim u Srbiji, ja sam li stranac? Rekao sam, ja sam Francuz, ali živim u Beogradu, ja sam ambasador Srbije u svetu. Izvadio sam svoju vizit kartu, ali je jedan od njih bacio, a onda me udario tek tako, ni zbog čega. Pitao sam, ali zašto? Samo sam vozio rolere. Udario mu nos ovde. A ti si bilo tu? Ne, ja sam, pa i bilo sam, samo da sam vozio bicikl, ja nisam video sa drugarima. My wife was sick and when she died... Moja žena se razbolela i posle njene smrti ja sam tek tako, bez ikakvog plana, spakovao sve svoje stvari, seo u automobil sa Lunom i došao da živim u Beogradu. I priznaje Luna da bi već sad... Hvala da tata nađe ženu i da po mogućstvu, kako kaže, dobije brata ili sestru od recimo 6 godina. Odlične su ti te ideje. Tata će da razmisli. Neka lepa žena. A lepa, normalno pa svašta. I dobra žena. Odlično. Sve smo se dogovorili. Da. Važno je tebi lepo u Beogradu da imaš puno drugara. Evo ti ovaj jagod. Hvala. E, molim. Ja ću išao od malina. Od malina, dobro. Ja sam mu se u ime Beograda izvinio od toga što mu se desilo i... Hvala. Hvala. I siguran sam da se takve stvari više neće ponavljati. I na mestu broj 7... kultura. Dakle, umesto kulture, to ne umesto kulture, nego na mesto kulture, Vladica Milosavljević, glumica za Dnevnik mreže. Dakle, sveža pojava, čini se da
Može se samo čini, možda svi jedva čekaju da ih pozovu pa da i oni kažu, a čini se da više niko ništa ne govori, a Lavica Misavić uporno govori, makar kad god je pozovu. Hajmo da imamo predlog broj 7. Na televiziji sam gledala otvaranje nekih prostorija američke ambasade. Možda je to meni lično se ovako bljuvalo, ali ja otprilike se pitam kako je to moguće da oni otvaraju, da se šire i da otvaraju bilo šta. Ja smatram da ti ljudi moraju nama da poprave naše zgrade koje su oni prosto 99. Znači oni su nama poprilično uništili grad. Pa ako oni hoće dobre odnose s nama, mislim da bi bilo mnogo ukusnije i lepše da su nešto učinili za Kneza Miloša ulicu i sve one zgrade koje su zaista uništili. To me ubija. Znači, rastiraćemo sve ljude koji nešto umeju da urade. Nema roditelja koji ne pričaju o tome kako bi deca pošli u inostranstvo. Pa kakva je onda ova zemlja? Gde je njen uspeh? U čemu? U rastarivanju deca i sručnjaka? Pa kako neko ne stidi toga? Mislim, sramota je zapošljavati ološ koji ide u stranke da bi dobio posao. To mi je definitivno strašno i naravno hrana. Znači svako ko se vratio iz Austrije, znači tu blizu, ljudi su u šoku koliko je naša hrana skuplja. Zašto? Zato što smo siromašni. Zato nas još maltretira naša vlast. Znači ovo je konstantna pljačka ovog naroda. Ljudi javno ćute zato što su uplašeni. Svako je uplašen da ima šta da jede i da ishrani porodicu. Da, ovo je bila, dakle, najjači utisak je što god vi kažete. Najjači utisak je predlog broj 4. I bit ću tako slobodna da kažem da je očigledno najjači utisak tamo gde se pojavi Aleksandar Vučić i da to isto važi i za Zemun i za Kosrić i tako dalje. Ne verujem da je sve impresionirao kako je on odbrucio crkvi, nego da ni u jednom drugom predlogu Vučića nije bilo. Jer mislite da grešim? Pa, bilo ga i u predlogu broj 1, ali nevezano od toga mislim da su ljudi prepoznali da on kada nešto uzme u svoje ruke vodi to ka boljem u državi i mislim da ljudi to cene, tu snagu, tu borbu, energiju i da se nešto uradi za svoju zemlju. Okay. Šta je vaš najjači utisak? Pa žao mi što nema u Zemun ove pobjede, to bi mi bio najjači utisak. To će bude sledeće nedelje. Ali ja bih se koncentrisao na ekonomiju. Dakle, predlog broj 1, pre svega iz razloga što mislim da, bez obzira naravno i na jednu ozbiljnu i hajku na to i da se predstavljaju stvari zaista teže nego što su bile. Mislim da država na ozbiljan način radi i da vrati svoje dugove, pa da ne pomenem i 400 miliona za Razvojnu banku Vojvodine koji su faktički ispadaju u budžetski deficit, ali ozbiljno radi na konsolidaciji, ozbiljno radi na tome da država bude ozbiljnija i odgovornija i očekujem da će se ti efekti osjetiti do kraja godine. Milane, šta je najjači utisak? Pa to je ova devojčica Luna, to je njen tata i sve ovo što se dešavalo, to je tipična naša slika i tužna i smešna pomalo, uključujući i naše političare i tako. Sve zajedno, evo, to je najveći utisak. Imam sad nekoliko utisaka, dozvolite. Znači, prvo mi je, ja ću dozvoliti, prvo mi je veliki neći. Utisak da građanima je utisak razgovor Vučića sa crkvenim velikodostojnicima, ne ekonomija od koje žive i oni. To me iznenađuje, ja glasam za utisak broj 1. Imam dva lična utiska, jedan je pozitivan, vaterpolisti Crvene zvezde koji su šampioni Evrope, mislim da je to fantastična stvar napokon. I imam još jedan koji je negativan, to je da u prvih 5 meseci ove godine imamo 2 puta više ubistava nego za celu prošlu godinu, što pokazuje da neka devijacija u našem društvu postoji, da je veća nego što je bila ranije. E, i ja sad ne znam kako je vreme otišlo tako, a zamišljam da isto tako da gomila gledalaca čeka da pitam, dakle, da li je tačno da se povlačiš i da odustaješ od kandidature za predsednik gradskog odbora Beograda? Da li je obično neko ko se povlači na taj način? Nije tačno... Pa, ukoliko si nepromišljeno ušao, onda bi mogao promišljeno da se povučeš, na primjer. Tačno je samo da ja želim da imamo fair demokratsku borbu,
da neće legitimizovati ništa što ne liči na to, a verujem da oni koji odlučuju o tome će imati potpuno razumevanje da Demokratska stranka nije nešto što sme da se tretira od dana do sutra, već pravila koja postoje dugi niz godina moraju se poštovati. Šta na primjer? Dakle... Pa na primjer postoje razne ideje da se glasa u 4 dana, recimo, što je onako jedna dosta neviđena stvar. E pa eto, na primjer, saznaje se da se i ta odluka povlači i da neće, da se ta odluka od sinoć povlači i da se neće glasati 4 dana, jer ste u tom smislu... Onda ste obavešteni od mene. Okej, a u tom smislu ako sam ja obaveštenija, šta je odgovor? Da. Onda se ne povlači. Naravno. I onda se izvinjavate što ste ih optužili sad za nešto što nikad nije bilo. Ne, nisu niko optužili, nego samo kažem da postoje stvari koje naprosto ne mogu da se donese i da se očekuje da bude neki legitimnost postupka nekoga u kome napravite jednu, ja ne znam kako bi nazvao to, karnevalsku stvar oko jako ozbiljne stvari. Ukoliko je nema? Ukoliko nema. A ukoliko ne postoji taj... Ne, povlačim se, vrlo precizno i jasno. Okej. Hvala vam što ste bili večeras. Hvala. Najjači utisak protekle nedelje, predlog broj 4 sa 5 glasova. Dakle, da li način na koji Aleksandar Vučić razgovarao sa crkvom ili sam Aleksandar Vučić, to će biti, verujem, predmet utiska narednih meseci. Dakle, noći, sve najbolje.